Takođe bih želala da podsjetim da je komesar Varhej još prošle godine, dakle na početku pandemije, odmah na inicijativu koju smo kao vlada preduzeli omogućio da prenamenimo sva neutrošena sredstva iz IPA, dakle fondova koje nisu potrošeni bili u tom trenutku za različite projekte, i tada smo uz pomoć tog novca kupili znatan broj i respiratora i nabavili maske, potrebnu opremu, termometre, kontejnere, dakle sve ono što su zaista bili jako važni u tom trenutku, jako važna oprema za Srbiju u tom trenutku. Istovremeno, sa procesom vakcinacije, vi znate vrlo dobro da je u Evropi i u Evropskoj uniji postojao jedan prilično, ja bih rekla, veliki zastoj koji je prouzrokovan različitim problemima i ne bih sada o tome, ali u svakom slučaju Srbija je spremno ušla u proces vakcinacije. Oslonili smo se na sopstvene snage, računajući na ono što se i desilo kada se i konsolidovala Evropska unija, da će pokazati i značajan deo solidarnosti i partnerstva sa celim regionom Zapadnog Balkana, onako kako smo i mi uradili. I još jednom sam zaista iskreno zahvaljujem komesaru Varheju, koji to u svakoj prilici i na svakom mestu prenosi kao poruku da je Srbija pokazala solidarnost sa svojim komšijama u regionu. Dakle, znatan broj vakcina, koje nisu mali brojevi, u ovom trenutku smo mi donirali i na neki način, čini mi se, dodatno pokazali koliko je važna saradnja u regionu Zapadnog Balkana, jer na kraju krajeva niko od nas nije siguran i bezbedan ako svi nismo sigurni i bezbedni.